pozdrav sam ljudi, dobrodošli u novu epizodu Clash Royale. Kao prvo ispričavam se zato jer je jako dugo nije bilo videa. Prošli put kad smo snimali Clash Royale bili smo mislim u drugoj ili prvoj areni i bili smo jako loši. Sada kao što vidite, znači vidite 407 gemova, tu neki gol, ovo tu ne znam, tjera me da kupim ali ne znam, jučer sam kupio jedan već, tako da ono. Evo tu nešto u klanu traže. Sljedeći, ajmo napisati da snimamo. Ja sam išao friendly battle. Snimam za i tako vidite. Tako da ko se javi poslije ovog battlea bit će pozdravljen. Kao što vidite, još jedna kruna treba za crown chest. Još, čekajte, još oko 300 trofeja do ove arene, što ono, da sam ja bio i 5. i 6. tu sam bio, skoro 8. Mislim, bio sam jedan put 8, skoro sam bio 8. Tako da, deku je ovo moj dek, prošli put je bio potpuno drugačiji, pogledajte video pa ćete se sami uvjeriti kakav je bio. Tako da, ništa, idemo mi, tu je bilo nešto, neko se promovuto. Uglavnom, mi idemo u jedan borbu u areni 4. Nadam se da nećemo izgubiti jer mi trebaju, sad su mi jako bitni trofeji. Tako da idemo. Sad snimam bez mikrofona. Tako da idemo. Odmah na sada. Evo mi ćemo Baby Dragon nastaviti. Tako. Super, super. Ja bih ovdje stavio Valkyriju, evo tako. Tako da idemo dalje. I on ide sa Hogom. Sam ću staviti. Ne, bukvalno želio sam staviti Goblin i stavio sam Witch. Ajde, dobro. Idemo onda odmah, puši sa Giant Skeletonom. To je moj put. Inače mi treba Goblin Barrel iz EP deku i dosta još nekih stvari, ali na većem levelu. Ja odmah koristim taj dek i ovim dekom se uvijek dižem. Meni se ovaj dek jako sviđa kao... A bomba, fuck, neće udarit. Da, neće udarit. Ništa. Inače, ako niste znali ovaj glitch, kad držite na skeleton, naravno pokazat će vam koliko imamo damage i to je health i to je ono, nešto čudno. Opet isto ćemo se obraniti i bukvalno. Nije trebalo da se reći hito. Inače ja zovem ovu Goblin Game jer ja ova... Ja stavim inače Goblin, onda Speed Goblin i to. Samo ne znam zašto je sad... Ja sam stavio Speed Goblin, to će mi koštiti tagara, da. Šta je bilo u meni? Ne. Nije se ovo trebalo da smije. Još minuta za push. Može, a moramo pustiti, to, double elixir, sad ćemo ga pokiljati. Pojest ćemo ga doslovce. Evo tako. Tako, ovako. Ovo. Ne, Giant Skeleton sam. A da, ne. Giant Skeleton ne smije biti sam. Kako mi iskantira ovo Witch? Onda mu neće ništa pomoći puno. Jer ja idem odmah na drugu stranu. Sa obe dvije strane mu ide push, ne znam niti on di će da se brani. Onoga. Najveći push sam jednom čovjeku stavio 3 peka. Ali nije bilo dogovoreno, samo onako smo bili. Evo ićemo na ovaj tu kako se, kao pritužeci. Kome se stavimo uništi taj ono. Na Sudden Dead. I evo ga, ekstra 60 minuta mi smo pobjedili, tako da ono. Slobodno, ako imam mjesto posjetite klan kompanjoni, ko hoće neka se javi ili, mislim možete ući, ima još 2 mjesta i idemo otvoriti crown chest. Idemo. 311 golda, 2 gema, tako.
Minion Horda, tako. To mi reci, zato jer mi imam lokadovno. 15 strijela, super. 20 mortara i 4 Inferno Towera, super. Inferno Tower ne koristim u ovom deku, ali koristim u jednom drugom. Ljudi, pričekajte, samo jedna mala pauza u klipu. I evo ga ljudi, nastavljamo dalje, točno tamo gdje smo stali. Imao sam samo ušao, u sobu mi je ušao, u sobu mi je neko ušao iz obitelji, pa ono, tu sam pauzirao, evo Inferno Tower na level 2, to sam digao. I opet, samo mala pauza, pričekajte, molim vas. I evo ljudi, nastavljamo, opet se nešto desilo, tako da evo sad sam u drugom klanu, luzeri, tu slobodno učite. Tako da evo tu smo stali i ne znam, možemo ići u još jedan battle. Sad ne znam, ovaj video bi mogao biti pun isječaka zato jer su neki ljudi došli, tako da svašta. Uglavnom idemo još jedan video. Evo se pronaćemo. Uskoro kupujemo Legendary Chest. Dakle, dvije karte vidimo kako nećemo. Stavljamo ovako već gledamo. Iskrolamo. Ovako, ne znam izgleda. Ne. Dobro, malo smo level 1. Sve dobljeno. Free ball, mislim fireball, jer ja ga znam free ball, jer ne znam niti ja, tako mi je nekako ljepše ima. Evo je, ovo je Diesel Spear Goblin ga podržava, tako dobar puš, ne mogu se naći bolje. A dobro, bum, ne znam. Valjda dobro, sad nisam pratio da li bomba udarila na tower. Tako da, ovdje ćemo pojesti punca. Stavimo vrh u okviru i ovako goblina diza. Da poguri u okviru i ono... Moću ovdje jednostavno baby dragon, sve ću ga nastaviti. Ja sam je kao infinite za štoka. Ovako center, tako da vodi. Ova lijeva kula je skoro izrušena, tako da vješticu sad pošaljemo. Tako da... I ako kupe Legendary Chest karticu, što znam da ako se kupe Legendary Chest, da možete dobiti karticu iz bilo koja arena Legendary, ja bi najviše volio da imam, na primjer, ne znam niti ja, možda Drvosvetu ili Lumberjacku, to mi je onako. Princess bi volio, Sparkija ne baš. Bandite, ili Electric Bandite bi nekako najviše, ne znam niti ja. Volim tu kartu. Nisam puno puta u životu igrao s njom, ali ono što sam malo igrao, stvarno mi se sviđalo, ali dobro sam betova dobio to. I dobio sam ih to u 10 areni, sam dobio par betova. Ti me ne zezaš. Lagano se mogu dobiti reklamu. A dobro, nisam mi puno pomoći. Ja ne znam, meni se ovo kao da želim kupiti ovo. Ne znam. Ne. Ali ćemo kupiti Legendary Chest. Šalim se. Šedimo za Legendary Chest kad mi dođe. 409 gemova. Mislim. Legendary karta, možemo tako reći, 37 kuna. Tako da,
Ne znam šta možemo se napraviti. Ovoga... Ne znam, niti ja, sad sam nekako zbunjen šta već mogu raditi. Razmišljam kako da uzmem, ali neću. Neću što postao za... Evo. Turnament to čekam da otključamo, da sam ja sada 5. level. Ček, ne znam kad sam se digao. Jer sam ugasio onako. Tako da ljudi, ne znam. Dosta mi Clash Royale, nemamo šta da radimo, Battle 2 smo odigrali. Prije još malo za Arenu 5. Ali gledajte, nemam tu niti Hogridera, niti Tesla, niti Freeze, niti Peko, niti Inferno, niti ovoga Lava Hounda. Tako da to mi ono nije nešto. Dobit ću uglavnom. Jer ja se mogu dignuti sad na primjer u 7. arenu, u 8. Ali neću imati te kartice ništa, jer mi lako mi se dignuti, ali... Ja mislim da bi trebalo da malo popustim pa da opet počnem zbog chestova, ali ne, ja ću se dignuti lijepo u 5. arenu. I onda tu ću, u 5. areni mini 6 ću kupiti Legendary chest. Ili 2, tako da, jer ne znam, ako kupim 500 gemova, imat ću ovih 500, to će biti 1000. Tako da ne znam, ali neću sigurno, 500 gema je pravo, 37 kuna, ne znam niti ja. Ne bi, mada mogu i sada, ovako na punch, game. Čekam. Uglavnom dođe mi, isto ovo mi dođe. Sam sad ovo dođe mi bajli, to mi mogu kupit. Ali neću, ne želim. Ne želim i neću. Sada evo Jungle Arena. Legendary Arena. Sve karte, mislim nisu sve karte, skoro sve na maksu su. Hog level 11. Vidite vi ovo. 2048 healtha ima. A kad biste pogledali na primjer Giant Skeletona, 2000 healtha. Mislim nema ono logike. Ali dobro, to je ipak na prvom levelu protiv 11. Tu su negdje tako da... nešto internet zezat, tako da ljudi imaju jedno iznenađenje, tako da, vidimo se.